gospodo, rubrika Pazi Mina. Večeras je stvarno da se pripaziš. Ja ću odmah da vam predstavim našeg večerašnjeg gosta, dragi Miodrag Mićko Radonjić. Dobrodošao. Hvala. Inače, za tebe smo se baš jako potrudili, tako da sam ja dovela i asistenta za večeras. Sad ću ga zamoliti da uđe. O, sreća, sreća. Nisam te očekivao. Ni ja nisam, ali ipak da. Sad su ti rekli da da. Malo je devijantan, ali ja mu neću dozvoliti da te povredi. Malo, jel? Da. Vidiš, doneo je i svoje igračke. Ognjene, hoćeš li pokazati, molim te? Da. Da. To mu je zabava u slobodno vrijeme. Samo da nešto ne konzumiramo. Ne znamo. Vidjet ćemo do kraja večeri, jer a ko bolje može da te uništi nego prijatelj, jel tako? Da. Ok, ovako. Ko će kome... Svoj svome, da. Vas da bilo. E sad, ja ću da ti postavljam malo pitanja. To je ovdje taj procedura. A Ognjen će malo da se potrudi da te u tome ometa. Ali ćemo ti na kraju dati nagradu. Što i nije tako loše. Ako odgovori. Ako odgovoriš. Da. Nismo se tako dogovorili. Pa jesmo, ne možda je bez veze tako. Dobro. Možemo da krenemo? Može. Pitanje broj 1. Koji je najmanji honorar koji si dobio? Ometam. Ali možda mi odgovaraš? Aha, da. Koji je najmanji honorar koji si dobio, koliki je bio i možeš li da se prisjetiš te uloge? Pa naj... O Bože. Najmanji honorar... Najmanji honorar je nula dinara koji sam dobio. Za ovo ovdje što sada radim. Šalim se, obično za... za filmove neke gdje sam uključen i kao producent, pa onda kad shvatim da nemamo dovoljno para za sve, onda prvo skinem svoj honorar. To je pretpostavljam bilo nešto na početku karijere. Pa jest. A koja je to uloga bila? Pa bilo je, nije samo jedna, bilo je nekoliko. Bilo je čak, tad šalu na stranu, radio sam i neke u pozorištu neke uloge, besplatno, kao recimo Svrni se u gnevu i tako neke naše predstave koje smo sami pravili. Zato odgovorio sam na pitanje, možeš da predstaviš. Mislim da uživa u ovome priliči. Da, kao to mi je fetiš da mi neku čačku uši. Dobro, pitanje broj 2. Da li možeš da nam odglumiš Bikovića kada ti priča o nekome komu se sviđa? Bikovića kad priča o nekom mu se sviđa. Da. Vidim, Aturi. Dostojevski, on promišlja stvari. Dostojevski je jedan od prvih... Ja stvarno te još išao. Brate, imam snimanje, Aturi. Brate, hoće da... Znači, da evo, odglumio sam... Jesi? Jeste, da, da, da. Okej. Okej. No dalje. Znači, on je tako dramatičan i kad ti priča o tim nekim stvarima u četiri oka. Jeste. Ček samo da imam, joj stvarno... Pa nije strašno, malo imaš pozadi, si malo ćelava, ali bit će okej. Da. Porašće. Može crnom bojom da se. Sablasno, dobro. Ispričaj nam kako si smuvao svoju suprugu, to je pitanje broj 3. Pa na onu standardnu foru, ono... Gdje si dirali te kom... I sebe sam upao. I mene. Završi. Gdje si dirali te ko mala? To je to. Slatko i palen to. Pa naravno. A kao ti ne bi palen. Pa bi, kako ne. Dobro. Četvrto pitanje. Jao, šta je ovo? Prilazi se nečim jezivim. Jao, Mićko, ne bih da pravim paniku, ali meni ovo liči na vosak za depilaciju. Okej. Pitanje broj 4. Izrecituj nam... Ne bavi se ti mnome. Da. Samo me za... Izrecituj nam bez greške pesmu koju si izvodio na prijemnom ispitu na Akademiji dramskih umetnosti. Au. Ne moraš celo. Mislim, ja stvarno se osjećam. Ne moraš celo. Pa čekaj, ovo sad ima smisla da njemu govorim. To što se pesma zove Kraj. Pabla Nerude. Da, e, da vam samo da pripomognem ovo. Će biti bolje ako se malo, malo ovako zalepi. U kameru recituj, šta ja? Mislio sam tebi. Sve jedno, kako ti se više sviđa? Mislim da je bolje tebi, pošto pesma kaže onda s Bogom.
Okej. Ovo, ništa nećeš zaboraviti. U redu, idi, više nema šta da se kaže, treba se rastati. Možeš otići. Ja, pričekaj. Jao. Pričekaj, napolju pada kiša, možda će prestati. Bukvalno osjetila sam to. Dobro. Nastavi, odreci tu. Ali ovde mi... Nekad ostaje, mislim da čovek stvarno nije u redu. Ovde mi lepe, Amidžiću, te to važe za snimanje, tako da mislim da će neko možda da te tuži. Jel? Da. O Bože, izvinite, onda idemo. Baš si se potres. Da, ja to potrašam. Da, o Bože. On ovo, inače, ovako se zabavlja, to radi nama u ekipi svima. Stvarno? Da, većinu vremena, svakom sastanku. Dobro. Ili isto samo po rukama ili kao... Zavisi od dana. Naš kao... Dobro, ok, nećemo dalje. Dobro. Sad ćemo malo matematike. Koliko je 18 puta 18? 18 puta 18. A 20 puta 20 je 400. 18 puta 18 je... Jao. Ista... E, kako si znao da sam... Kako si znao da sam to hteo da... Nisam stigao jutro kad sam išao. Hvala ti, bro. Koliko 18 puta 18? 324. Bi trebalo, jel? Jel jeste? Tako? Jel jeste? Bravo! Hvala. Još malo ću praviti. Nećeš da me pitaš kao u slagalici, kako ste došli do tog broja? Znaš, ne, neće, pa ovo je sasvim dovoljno. Da. Okej, ne mora još i pod pitanje. Da, da. Dobro, idemo dalje. Ja nešto donosi iza, iz mraka, ne želim da gledam. Okej, Mićko, gledaj u mom pravcu. Mislim da je bolje za oboje. Matori, nisam osiguran. Na broj članove poznate folk grupe Južni vetar, po kojoj je film dobio naziv. Dragana Mirković, Mile Kitić, Sinan Sakić. Tako je, care. I, joj, ne znam, još dvoje. Kemal Mal... Ajde, ajde, ovdje ne pomazim. Malov... Malov... Malovčić. I Šemsa. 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 Kratko i jasno. Ovo je prava zmija, ne? Praćeš da ti poklonim? Neću. Ne? Neću. Okej, nije se uplašio. Izdepiliraj zmiju. Papa si to izvadio. Okej. E sad pazi. Dobro. Samo nekad, sad će tarantulu da iznesem. Pa najvjerovatniji. Da. Da, sve ukazuje na to. Imamo još jedno pitanje, eto, ako ti je lakše. Jeste. Malo geografije. Dobro. Koji je glavni grad Norveške? Norveške je Oslo. Jao, ja odlazim, ja napuštim. E, nisam jeo, brate. Kako si znao da sam gladan? Koji je glavni grad Danske? Glavni grad Danske je... Molim te, odgovori mi da mogu da odem. Kopenhagen. Ne, da. Tako je, bravo. I koji je glavni grad Švedske? Švedske... Čekaj... Sagrađen na 14 ostrva, povezuje ga pet... Tako je, bravo. Gotovo, brate, odgovorio sam. Sve čestitke, ja vas napuštam. Bravo, Ognjene, hvala ti. Možete ga zatvoriti u kavez ponovo. Ništa, hvala vam. Da, ja sam se malo pogubila od ovih svih životinja i to. Dobio si od naših prijatelja iz Air Srbije povratnu kartu za Štokholm. O, hvala. Da, tako da, vidiš da je vredilo. Jeste, samo da idem leti kad bude toplo. Da, da, da. Ja ti želim srećan put i lep provod i sad, na žalost, moram da te vratim kod Ognjena. Ajde. Hvala. Ajde! Nadam se da nisam bio baš toliko strašan. Pa nisi uopšte. Da, okej, dobro, ajde. Zato što se znamo, ali nije ti bilo prijatno. Hvala ti što si izdržao i svaka čuva. Sve sad čovjek zavio kartu, ne bi radio. Okej. Bio si strašno.